I posljedno ljudi, moj ime je i ja sam kao što vidite danas. Neko onda živite ljudi, sada ste vjerovatno svi u istom problemu, a to je da ne smete da izgledate iz kuće. Niko jednostavno nije navikao da tako nešto, ali ćemo vidjeti najluđe stvari koje ljudi rade u karantinu. Znači pazite ovako, najveći problem jeste što frizeri ne rade. Ovom ovdje niko se isto to desilo. Rada se pitate što pokazuje samo polo njegove face. Vidite moje ogromna brada, ogromna kosa i sve tako ne odlučio sam da se ošiša. I to je izgledalo ovako. On je pre svega gospodin, znači on je uzao i pola svog tijela, svuda gdje ima dlake na polovini je ošišao. Ja iskreno mislim da ću na kraju sam da se ošišao, ne želim ovo da mi se desi kao ovom liku. Ajde se dogovorimo, ako bude 60.000 lajkova na ovom videu, pazite sad. Pokušat ću sam da se ošišao, idemo 60.000 lajkova i sam ću se pokušati da ošišam, fuck. Zašto sam pristao na ovo? Ako mislite da je on lud, čekaj. Ovo je krevet, vidjeli ste sigurno ovdje pokrivač kad recimo povučete prst, ostane linija. Ovo nik ima taj pokrivač, to nikomu je bilo dosadno. Napravio Jodu iz Star Warsa na svom pokrivaču. Ja ne znam, znači izgleda ću ja na kraju raditi ove stvari. Sreće pa mogu da snimam videa za vas, inače bi umrao, bukvalno. Kako se vi držite ovom karantinu ljudi, pazite ovo, ovo izgleda neki sladoled, kao što vidite, ima oči i usta. Nekom liku je previše bilo dosadno, morate ga razumjeti, u karantinu je kao i svi mi tako je napravio. Ovo je remek delo, brate, ovo treba da ide u muzej. Znači on je kašikicom kako je jeo sladoled napravio lice koje izgleda bukvalno kao neki horror film ili tako nešto. Ovaj lik je umetnik, 100%. Zato treba ti bude vjerovatno jako dosadno da bi uradio ovako nešto. Ja ludim, počeo sam da gledam serije, WTF, to nikad nisam radio u životu. Ne, moramo se složiti da je ovo gospodin pravi. Ne znam kako je buba stala ovo da uradi, ali mislim da ovaj lik ima bubu kao kućnog ljubimca, tako je napravio šalter za bubu kao što vidite radi u Apple-u. Nemam pojma, prodaje telefone. Tako da mu je čak napravio i kravatu ovdje žutu. Ima svoj sto, ima sve, samo mu fali jedna stvar, jako bitna stvar. Ja ću da se prijavim da pošaljem ovoj bubi najmanji mogući Rockfam duks. Pazite, ovi ovdje žuti duks se veli bukvalno najmanji na svetu. Da mu se slažemo s kravatu. Ovo je bilo najveće kako je natrio bubu da stoji ovdje. Novi nivo dosade, znači ovo je baš haos. Možda vam se ovo čini kao najobičnija hula s onim kao plastičnim čašama, to ste sigurno bar jednom pokušali da uradite i ovom liku je dosadno, razumeš, u karantinu je. Nije samo to, znači nije to cijela priča, pogledajte cijelu sliku ovdje. Neki lik je zaspao na stolu, tako da ovaj rekao, ok, stani, slušaj. Napravio je najveću moguću kulu s ovim kao što vidite čašama skroz do plafona, tako da ovaj nikad ustane. Pomerit će se ove čaše i sve će da pade na njega, mislio da ga neko ubije, 100%. Ovo je super ideja, znači ovaj čovjek ide po gradu, ej, ostanete u kući. Dobro, on je prekršio pravilo, izašao je u grad, kao što vidite, tako da svuda gdje je prošao, je zalepio jedan parče hlepa. Jel ti toliko dosadno? Znači on bukvalno ide po gradu i kaže, ovdje izgleda kao dobro mjesto za slep, tako da uzme i zakači. Stavio je bukvalno na plafonu, zašto? Svaka čast za tebe, brate, svaka tebi čast. Ja još uvijek nisam došao do tog nivoa dosade. Zapravo jesam, gledam serije, prvi put u životu, zašto gledam serije, brate, sam normalan. Veliki pozdrav za Mateju, kao što vidite, on je dobio popis sa najčešćim žutim duksom, ljudi, svi koji sada ovih dana pogrešite, dobit ćete i vi popis kao i Mateja, zato što ih ima previše. Još jedan dokaz da mi je bilo dosadno. Tako da će sada svaka pogrešina sa najstrašnjom sa shopa, ljudi, tamo je sajt, tako možete uzeti najčešćim žutim duksom, ljudi, tako da svi koji budete poručili, dobit ćete potpis. Napišite mi dole u komentarima šta vi radite u karantinu, dajte mi neke ideje ljudi, znači ja gledam ovim onaj heist, nemam pojma ni sam šta radim, brate. Ali dobra je serija. Njima je lako, oni imaju bazen u karantinu, ja da imam bazen, brate, ne bi izlazio, pazi ovo, oni su uzeli, stavili su sve stolice i stolove u bazenu. Šta nije u redu sa njima? Dokaz da njih čak i bazen smorio, tako da su bili u fazonu šta da radimo više. Možda se preseli u bazen, ko zna, meni izgleda kao da su oni sjeli ovom bazenu, 100% mi se tako čini. Pre dole zanimljivije nego, brate, ovdje, ja ne znam šta da radim. Ovo veliki uzeo krompir i napravio jednostavno nema devojku, tako da je napravio krompir. Ima kao što vidite na sebi kupači, tako da može da odi da se kupa u... U čemu da se kupa? U kadi možda ili tako negde. On bar ima krompir koji je u obliku devojke. To vi nemate, zar ne? Ne, ovo ne može biti realno. Kad dođete do ovog nivoa dosade, kao što je ovaj lik, znači, ne znam šta da kažem. On je uzeo jagodu i skinuo je sve od te mrvice koje ima na jagodi, kao što znate. On je svaku jednu skinuo. Ja sam uvijek pitao kao to moguće da se skine nekako, nemam. Sedeo je gospodin ovako u kući, umirao je dosade i bio fazorom, ok, skinut ću svaku posebno. Svaka čast za čoveka, eto, ako nemate pojma šta da radite, uzmite jagodu i skinite mi svaku ovu mrvicu, šta je ovo već. Ja se možda inspirišem pa uradim nešto od ovog danas, ne znam ljudi više šta da radim, bukvalno. Uništite se u sredu uvek ako biste posljednji rok fema, ljudi, najjače familije na Balkanu. Uključite obavezno ovo zvonce da znate svaki put kada izbacim video. Svi se smaraju svaki dan, tako da eto, bar možete gledati moje videe, razumeš, ti se toliko zabavan, ali okej, može da posluži, zar ne? Ja mislim da ovaj lik radi u prodavnici, ali mu niko ne dolazi, tako da je on uzeo. I od pare, napravi, pogledajte kako izgleda kao pravi pas. Znači napravio od novčanice nekog lika koji šeta svog psa. Jasno mi je zašto je čovek na novčanici, na svakoj novčanici neki lik, ali zašto je pas što se nacrti facu psa? To je vjerojatno samo nešto što liči malo na psa, tako da eto, lik je uzeo i napravio svakamu čast, ovo izgleda predobro, brate, WTF. Ovo kad bih htio da napravi, vjerojatno ne bi mogao, tako da svakamu čast. Ako imate psa, bar možete izići da ga prošetate malo, jabuko, a nemam ni psa, tako da... Nasećte mi pomoći u komentarima, iskreno.
ja vas zato da sam razmislio ovo. Znači kad sam ja, evo, bukvalno sam bio zonu, zašto ja ne bi radio ovako nešto? Lik je uzeo i sve ono belo iz keksa je stavio u jedan ogromni. Tako da sad umjesto da jede jedan po jedan keks, on ima najveći keks koji ne može ni da zagrize. Ovo bukvalno možeš da onda staviš sve u sto odjednom ili nikako drugačije. Tako da svaka mu čast, okej? Okay? Razmislio bih možda ovome, ovo izgleda kao zabavna stvar koju možda uradiš u karantinu, ne znam više ni sam. Vjerovatno ti treba 700.000 godina, ali gled, bar upiješ vreme tako da se ne smariš. Ili gledaš neko svoje videe. Vama je lako, brate, vi možete da gledate moje videe, šta ja da radim, ja mogu gledati svoje videe. Ne gledam ja svoje videe, brate, neka greška ovo bila, ajde, gledam. Za ovom ti treba vjerovatno jako puno vremena i toliko mi se sviđa da je to nevjerovatno. Problem je što banana postane jako crna kad je ne pojedeš za 10 minuta ovako je otvoriš, znači bukvalno će biti previše crna, tako da mi jedino zbog toga žao. Ali lik je napravio najperfektnic, kao neki lik iz horror filma, znači izgleda predobro, ljudi. Ja ne bi ovako nešto mogao da nacrtam na papiru, ali lik je to napravio od banane. Morate priznati da izgleda prebrutalno, ali ne. Kad smo već kod banane, što biste vi sad jeli žutu bananu? Ako imate toliko mnogo vremena, možete uzeti i napraviti belu bananu ovde. Kako, druže, kako si obojao bananu u belu boju? Izgleda ovo onaj korektor, koliko mi se čini sa kojim mrižete kao hemijsku ili tako nešto s papira, ali on uzeo ovo, prekrio cijelu bananu, tako da sad imam u kući bele banane. To je inače jako cool. Možete prankovati onog sa kojim živite, bukvalno će nikdo doći u kuhinju da skonta da imate bele banane. Vjerovatno to nikad niste vidjeli u životu. Ako vam je sad previše dosadno kada se završi ovaj video, možete uzeti belu boju ili korektor. Jednostavno obojiti sve banane u kući. Vjerovatno će svi da se zapitaju da li ste normalni, ali imate opravdanje, bilo vam je dosadno u karantinu. Ovo je brat 100%, znači on je sedeo na WC-u i toliko mu je bilo dosadno, već ga je telefon smorio, pregleduje sve storije na Instagramu. Možete me svi zapratiti. Tako da je uzeo i napravio devojčicu od WC papira. Pa da li je njemu neko rekao da se ljudi bore i da nemaju WC papira, a on uspije i ovako ih uništava, okej. Okay. Nije uništio, ovo je baš umetnost, ljudi, šta smo vi sve danas vidjeli? Ovo je remek djelo, znači lik je napravio na neku foru, ne znam od čega i kako. Ali ispravio je pletenice od kose i spustio je kosu preko, tako da ima čak i facu i sve izgleda toliko realno. Ja iskreno ne znam da bi uspio da nacrtam ovoliko perfektnu devojčicu na papiru. A on je uzeo i napravio je od WC papira. Za ovo stvar treba da budeš profesionalac, znači ovo ne može svako. Meni bi iskreno bilo žao da uzmem sad ovaj papir i da pokušam da uradim ono sa čim se koristi zapravo WC papir. S obzirom da sada ne možete se vidjeti ni sa drugarima, redno s ovo morate da obladite sami svaki dan. Ovo lik je bio previše usamljen i prvi je od čaša svog druga koji zapravo izgleda cool. Možete igrati se njim neke igrice na kompu, ovdje možete pričati sa njim, sve ok. Možete se praviti kao da vam je najbolji drug i to je to. Nećete se smoriti sami. On se stašao, ne znam za vas ljudi, ali on ima druga sa kojim možete da play. Ja moram svima da se čujem preko telefona, već se smorio ljudi, kad će ovo sve da prođe? Još jedan lik je pregrešio ono da ne smijete da izlazite iz kuće, tako da je izašao. S obzirom da skoro nijedna prodavnica ne radi, on je uradio ovo na parkingu prodavnice. Zvukao je svaku moguću korpu koju zapravo ima ta prodavnica, kao što vidite, i napravio najveći krug ovdje. Nema ni jedan auto na parkingu, logično, svi su u kući, niko ne ide nigde. Kod imao ceo parking, ja napravi najveći krug korpi. Ovo nikad niste vidjeli, 100%. Ja prvi put vidim da ovo iku radio i previše kuta, gore razmišljam da idemo to sad. Ajde ljudi, idemo da napravimo najveći krug, krenite sa mnom. Kad bi mogao da izađem napolje, to je bilo cool. Ako imate mačku, možete i od kutije napraviti tek. Facu mačke. Mačke u fazonu. Šta se dešava, brate, šta je ovo? Meni se ovo previše sviđa, znači ja sad imam mačku, iskreno iscimao bi se i napravio joj tank sa kojim možda se vozi. Pazi, kad sam već kod smorenih mačka, pogledajte facu ove mačke. Onda samo što ti ne kažem. Ne smore me više, ubit ću te si normalno. Pa je napravio i devojku od mačke koja je opet smorena i bukvalno da može da priča, rekla bi ti. Prestani, sad ću te izgristi, znači poješ ću te. Kad je skonto da ga je smorena i devojka, napravio mačku lika. Mačka postaje sve besnije i besnije. Pogledajte vi tu facu, znači ja bi se uplašio da me mačka ovako pogleda, bukvalno bi pobegao, brate, pogledaj je. Pa se slažem za ovog napucanog čovjeka koji bi te isto istukao, a sad ima još i mačiju glavu koja je previše besna, pogledaj je, brate, lol. Ja bi se bukvalno bojio ove mačke. Jedan lik je odlučio sa svojim facom da napravi palačinke i od toga da napravi masku na kraju koja će da bude palačinka. Pa ovo je stvarno nenormalno, znači ja stvarno ljudi nemam ideju šta je sljedeće. Iskreno ništa od ovog ne znam, ali bi se samo sudio da provam zato što ili je previše ludo, ili je previše teško, ili je previše ne znam, ovo je opasno. Za lik sa svojom facom pravi palačinku, mogu da se ispeče, znaš kako? Nije ipak iz rizika ovo i napravio je ovo ovdje od sebe. Pa ne znam, svaka tebi čast, brate. Ja. Možda neko od vas i pokuša nešto iz ovog videa, ko zna. Ovo lik je recimo uzeo i napravio svog druga od bundeve, tako da ako imate bundeve u kući, počnite napraviti druga. Koliko su svi usamljeni da pravi zamišljene drugare, vidjeli ste onog od čaša fazom. Ako se ovako nastavi, ovo se neće dobro završiti, bukvalno. Isto su od Oreo keksa, od onog belog tijela, napravili ovo ovdje ljudi, to je bukvalno faca od čoveka u tome, znači toliko je perfekto. Cijela ova situacija, kao što sam rekao, će napraviti najnovije umetnike tebra, pazi šta je čovek napravio. Ja iskreno ne znam da bi ovo uspio da nacrtam na papiru. Evo sad da me pitaš da nacrtam, ovo vjerojatno bi ti nacrtao čičak lišu.
Ovo je nenormalno, znači svaka čast ljudima. Pazi što ima i bradu i kosu i sve perfektno, brate, šta? Ljudi su nenormalni, vata. I još stvari rade sa banana, napravili su ovog lika iz Star Warsa, ljudi, znači šta se dešava ovde? Uopšte mi nije jasno kako ljudi ovo rade, ali pazi. Mi ćemo ovde da završimo ovaj video. Please, svi koji ovo gledate, napišite dole u komentarima svima, meni i onima koji čitaju komentare, šta vi radite u karantinu. Dajte obavezno svi neke ideje u komentarima, zato što svi prolazimo kroz istu situaciju, razumete, svi se smaramo. Tako da hvala svima koji budu pomogli u komentarima, kliknite ovde kako biste postigli rok fema, najveće familije na kanalu i kako ne bismo pustili jedan od sledećih videa, a ovde gore kliknite za prethodni video. Tako da svi koji sada gledate ovo kliknite taj tu video gore. Vidimo se, čau!